očekujemo od Torlaka još 150.000 doza, pa kasnije možda još veću količinu, ali ovo je već u prve serije, će biti već u oktobru. Tako da počet će to. Što je pitalo masovno vakcinisanje? Biće još rezervi, znači još će rezervi biti masovno, u smislu milionskih i dvomilionskih to neće biti, jer jednostavno to ne možemo da očekujemo takvu reakciju i interes stanovništva. Kod nas je uobičajen interes negde oko 300 i nešto hiljada, a ovde bi najviše bi računali na duplo više i još da imamo rezervu za svaki slučaj. I to je neka procena koja... Pa to, znate šta, alternativa, ako bude interes, onda ćemo da vidimo. Uvek je bilo obrnuto. Ne mogu da kažem, poslednjih dve godine je se interes naglo povećao i to treba naglašavati, a posebno u situaciji kada treba pozivati na vakcinaciju, jer je vrlo bitan moment da se posebno hronični bolesnici dobro pripreme i posebno zdravstveni radnici. I posebno oni koji, nažalost, moraju i o tome da razmišljaju da će možda ponovo morati u COVID bolnici. Jer samo fali da na grip koji inače obara limfocite, da dobiju još i COVID infekciju. Bez obzira što to do sada nije nešto dramatično prikazano na južnoj hemisferi i što su ove maske izgleda najverovatnije puno učinile i za grip desetkovalega.